Tijana, baš zašto to ne veruješ? Pa i ti si nekome posebna. Meni je bila prva. Izjednačeni su Aleksandrini njeni glasovi, jel da? Ona je posebno posebna. Tako ima ta nagrada. Ti si posebno posebna. Ti si posebna salama. Izvini. Nije. Ja generalno sebe smatram drugačijem. Bravo, Tičo. Ozbiljno, kao da sam pala s Marta. Evo, ja sam te sad podigao zato što su svi oko mene, posebno Ivan je vodio priču. Navijali da ti budeš. To nije način da se sad neko ona priča. Samo da vrati Renatu mrežu. Ti si meni posebno. Da li možeš da otpevaš refren od tvoje pesme, bilo koje? Imaš dve. Mogu. Ajde. Tiše, ljudi! Tiše! Gledala sam škoma hlava. Če, Mićo, ajde, pusim. Izvoli, ajde, pevaj. Ajde, hoćemo ali neku... Ovu skladu što sam ja napisala jer... Tvoje pesme. Ne, ajde, u stvari otpevaj šta god hoćeš, a nemoj samo onoj pesmo. Može, nisam posebno. E, kaj će bre! Nemoj samo tu na evo. Posebno, posebno. Mićo! Znaš ti to, nisi ti meni ljude. Sada ja, u tvojim rukama, nemoj. Budila se ne bih nikada, neka vrijeme samo broj svoje godine, meni je već dosta čekanja. Bravo! Pjeva dobro, majke ljude. Tijana, ti si stvarno posebna i to neki bud uvek u glavi. Kad god... Ne, stavljaj, da kažete. Meni je stvarno dobro moća jer nekako uvijek kad si izlucani ljudi, ja nekako tu... Deci, samo tada da zakačuje. Vi me dignete posljednje, stvarno se... Zašto se simpatiče? Ne, ali stvarno je... A Tijana, što nekaš, ti si ti... I Miljan te odbrani. Ajde, ajde, pa boli me kurac. Ovako, Nadeždi Bilić je propala karijera. Jer su je spredali i tjela na srku svomu žene je pjevala bolje od cijela njega. Toliko si lepa i prava si dan. Da. Ko je rekao, kao sa nekog dvora si, ko je to rekao njoj? Kristija, sve si upravo bilo. Jeste sa dvora, ali izbanaš. Ajde, nisi ti meni ljubav za jedan dan. Ajde, 3, 4, sad, ajde. Pusti je. E, znaš tu pesmu? Ajde, ti ću. Nisi ti meni ljubav za jedan dan. Ajde, opet! Nema sprdje, izvoli! Ajde, Tičo, ajde! Ajde, ja se utišajte! Nisi ti meni ljubav za jedan dan, odmah sam znala da si poseban. Zašto? Mićo, najmotorac sa slabikom. Drugari, bili te baš da titni. Oću.